jedva čekam na centralni teren da izađem, ipak je to nekako ovaj teniski hram, kako ste ga nazvali, video sam danas. Mnogo se sreće sutra, ovo ti je najlepša treninga koju sam vidio sad, da. Odlično. Evo, osvojili Wimbledon, ide tebi. Može, smo se dogovorili. Pa to je završeno, da, to ti je završeno. Ćao, srećno, ajde. Ja smijem da kažem da se gadim kako sebe, snažno, da se gadim sebe kako sam iskuhao za trenerku. Tako se to radi, majstri. Da, pokojni Kole bi bio ponosan.